Znate šta, ja sam do 18. godine, znači čvrsto verovala da je moj etnos jugoslovenski. Ja mislim, bila sam mlada, ja nisam znala. To je, bratstvo i jedinstvo mi je bila religija. Učila sam sva ta 4 jezika koji su se govorili u našoj zemlji, s obzirom da sam ja rasla u dijaspori. Ja sam dete onih takozvanih klubova Jugoslovena koje se vratilo u zemlju matičnu tek kad je ona počela da se raspada i ja sam tu izgubila, ja sam se potpuno izgubila. Črnogorska pesnica in pisateljica Lena Rut Stefanović je na univerzi v Sofiji diplomirala iz ruskega jezika in literature. Na Pekinški univerzi za jezik in kulturo se je izobraževala na področju kitajskih študij. Končala je diplomatsko akademijo v Podgorici, s tezo iz lingvistike je doktorirala na Državnem inštitutu za ruski jezik v Moskvi. Danes živi v Podgorici. Kako to? Klic krvi, pravi. Genetski spomin. Moji predniki so to zemljo slavili s svojimi življenji in so zaradi nje umirali. V tem smislu nimam izbire. Sem spadam. Črna Gora je moja usoda. Većina toga što ja radim je povezano sa tim nekim traženjem smisla, traženjem sebe kroz različite, uglavnom filozofije i kroz religioznu filozofiju i kroz kabalu i kroz mistiku i pokušaj da se nađe taj neki odgovor na jedno najbanalnije pitanje, a ko si ti? Tiha priča o usamljenosti, o putovanju kroz lavirint značenja, o strancu koji traži dom, o ženi koja traži čovjeka, silazeći s planine, ožalošćena, pomalo nesretna lutalica. Lutam tiho i pomalo sam nesretan, kao da govori, on zauvijek proklet da luta, ja da slijedim njegov trag, nikad nisam pronašla dom. Pošto sam ja došla ovde sa 27 godina, ubeđena, vaspitana, da sam ja Crnogorka, da je to srž mog identiteta, znači prvo Jugoslovenka, pa onda Crnogorka u okviru toga i onda sam došla ovde i videla sam da sam ja u stvari potpuni stranac, da ja ne govorim ovaj jezik, da ja ne poznajem običaje ovih ljudi, i doživela sam kulturni šok. Piše o iskanju smisla, magičnosti našega obstajanja, ki jo pogosto prekriva tančica absurda. Piše o najboljšem v najslabših in o najslabšem v najboljših med nami. Po meni je strah obrnuto od ljubavi. Po meni je hrabar pisac ili pisateljica onaj koji voli. Znači, koji piše dolazeći iz mesta ljubavi, o čemu god se radilo. A vrlo je teško, s obzirom na naš diskriminisan položaj žena u kojem se nalazimo, veoma je teško sa ljubavlju opisati patrijarhat, to znate sigurno. Vrlo je teško zavoleti te neke tradicije koje su nas vekovima sputavale. Mi se, ne samo ja, sve žene koje pišu u Crnoj Gori, mi se trudimo, retko ko piše onako sa puno mržnje prema svojoj tradiciji. Mi obično želimo da mislimo da su nas, naši očevi, braća, ne da su nas mrzeli, nego da su nas voleli i da su zbog te neke tradicije koje nama neshvatljiva tako postupali, ali to je jako teško. Poudarja, da je vloga pisatelja v Črni Gori zelo kompleksna. Dober pisatelj je vzor, od katerega se mnogo pričakuje in ima veliko odgovornost do družbe. Pisanje je poslanstvo.